Poštovani gledalci, kada ne znate kakav poklon i gde izabrati, a recimo nalazite se u Novom Sadu, dođite do knjižare Okice i Daroteke, a sa nama je i vlasnica Olivera Adamov, koju želimo dobro jutro. Dobro jutro. Vama nije problem kada treba neki poklon da odaberete, odnosno 3000 artikala, pa ne možete da se odlučite, ali je radnja prepuna svega Daroteka, pa onda lepo možete i nešto da odaberete, a pozivamo i gledalce da dođu do Novog Sada i nešto odaberu. Naravno, uvek može. Gde se nalazite i recite nam nešto o vašoj daroteci. Daroteka i knjižara se nalazi u Novom Sadu, Bulevar Slobodana Jovanovića 5A. To je na Novom naselju. Ko zna Novi Sad, zna gde je Novo naselje. Sedmica beše ide, ili tako? Pa sad pre dvojka, grad, devetka, dvojka, osmica, dvojka. Sedmica, sve dobro, je tu dobro, blizu. Dobro. Blizu je. Dobro. Novo naselje je deo grada koji je baš onako povezan dobro sa ostalim delovima. I to je što se tiče lokacije. A u radnji pre svega držim školski kancelarijski pribor. Držim galerijsku robu, galanterijsku robu. Ima jako puno ženskih tašni, kajševa, novčanika, bižuterije, šnalica. E tako, tako smo došli do tih 3000 artikala. Kupuju deca, kupuju muškarci, a nekako žene kada dođu su neodlučne. Pa jako se trudim. Ne, nisu. Ove, svi su jako zadovoljni sa tim šta ima u radnji. Svi su oduševe kad vide na malom prostoru šta sve ima od robe. Pokušavam nekako samo da pojačam asortiman za muškarce, pošto to nešto uvek malo nešto nedostaje. Ali a šta recimo preporučujete? Pa kad dođu muškarci, imamo muške novčanike, kožne i obične, kajševe isto tako. Mislim, obično od skaja i kožne. Privezaka ima puno, evo donela sam isto jedan privezak, sad tu čisto da se vidi. Upaljača, ukrasnih, običnih upaljača. Naravno, imam kozmetiku, također isto držim i žensku i mušku, pa ima i aftershave i dezodorana sa setova i tako. Znači, ima u principu jedan lep asortiman, ali uvek nekako se više nađe za žene svašta. A kada su cene u pitanju? Pa, ja se trudim, budući da... Da, kako bih rekla, volim da imam pristupačne cene i onda se stvarno trudim da ti artikli uvek budu sa minimalno maržirani da bi se to isplatilo što većem broju kupaca. I mislim da su mušterije zadovoljne sa cenama, to je bar povratna informacija da smo vrlo povoljni. Kako opstajete u ovim vremenima? Kada pa baš zato što imam jako... Lako. Zato što imam jako puno artikala i onda se uvek nešto prodaje. Naprimjer, sad leti, ko dođe do knjižare, može da vidi zamrzivač sa sladoledom i može da vidi puno lopti napolju i tako da uvek se nešto prodaje, u zavisnosti od sezone. I tako nekako onda opstajemo u ovim vremenima. Vi i ja volimo da čitamo ovdje jedan program za decu, a i za odrasle. Jeste. Držim i deo baš knjiga od Vulkana, Leo Komerca i Kreativnog centra. Budući da sam pre svega papirnica knjižara tog tipa, onda tu više dolaze i deca i onda se dosta prodaju dečije knjige. Znači, to mi je onako nešto što se uvek jako dobro prodaje, ali naravno prodaju se i knjige recimo od Vulkana, Central Park, to je Guillaume Musso pisac, njegove knjige se jako lepo prodaju, to je Vulkan izdavaštvo. Leo Komerc, njih sam nekako grupisala tako da se prodaje ta takozvana popularna psihologija. Jako se lepo taj deo isto prodaje. Ljudi prosto žele nekako da poboljšaju svoj život. I imam te dečije knjige Kreativnog centra i Vulkana, naravno i Leo Komerca, i one se isto lepo se prodaju. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, da se o svemu informišu, da vas pitaju, da saznaju nešto novo. Naravno da mogu. Facebook stranica je Okice knjižara Daroteka. Tako da mogu tamo. I imam jako puno prijatelja, tako da svaki novi prijatelj je dobrodošao. Tako je. Okice, zato što su vas nekad zvali Okice, bili ste Olivera, ali ste bili Okice, pa zato i knjižara Daroteka u Novom Sadu. Olivera, hvala lepo što ste bili gošći u tim programa. Kada smo u Novom Sadu, svratimo do Daroteke i sebe, a i naše prijatelje, lepo iznenadimo nekim lepim poklonom. Jest. Hvala lepo. Hvala i vama.